Aleksandar Pralic iz Beograda, 29 godina, ovde supruga, da je Tuga Snijeg, Dino Merlin, Đorđe David, mentor, Vlada. Ja ne znam gdje si ti, a ne znam s kime si ti. U ovoj noći kad se sve simbola, ja ne znam gdje si ti i nikad neću saznati da si našla sklonište, kućicu ili dvorište života svoj. Kad oči zatvorim, da se ne umorim. Eh, da je tuga breg, pa da je vjetar ogoli. Ja ne bih mogao ni tako što niski krajevi. Da te prebolim. Hvala Aleksandre. Bio je to Aleksandar Pralica, koji nam dolazi iz Beograda, a sada Marija Bandov. Mislim da je prvi put kod nas, nemam pojma, ne znam koga da pitam. Dolazi nam iz Frankfurta, grad na Majni, iz Nemačke. Hajde da se volimo, lepa Brena. Šta ti radi, rodbina? Tako rano zaspala, da igramo, to, to, to je to, hajde da se volimo, to, to, to je to, hajmo si da igramo, to, to, to je to, celu noć da pevamo. Bila je to Marija Bandovi iz Frankfurta, a sada nam je sada Pralica ponovo, pesma Zaboravi, Tropico Band. Šta da zaboravi? Nemam šta da zaboravi, treba da osvoji. Tako je, tako je. Supruga zadovoljna? Jesam. Napeta? Vidi se. Pa vidimo, tebi ne znam šta ćeš od sebe. A moraš tu da stojiš sa nama, mislim ne moraš, ali... Šaljimo dobru energiju, to je bitno. To. Ja bih došla sad s njim da igram. Idi, ajde. Nisi više ti bila ono što si mi bila, gledaj kako sad letim, tebe čak ni da se setim, opet verujem u sebe, otkad ne mislim na tebe, i sve što mi srcu prija, tebe ubija. Zaboravi da snove sam ti dao, jer u njima nisi ti, zaboravi ma ovo.
zvuči? Odlično, veselo je, onako super, super. Najviše veselo Viki, ona je dala i za jedan i za dva glasu. Jelena je vesela baš. I Jelena, jel? Ali pozadnji. I pozadnji. A Marija tamo prstićem diriguje. Da, ona je, vidiš. Ana Bosanac i Snežana malo statičniji. Zaboravi da snove sam ti dao, jer u njima nisi ti. Zaboravi ma od uvek sam zao, kad ćeš da me ostaviš. Zaboravi da zaplačeš sa nama, nije duže svaki kraj. Ti nikad nisi bila ona prava, ni ja nisam lutko taj. Dobro, evo, završi Pralica sa dva glasa svoju drugu pesmu, ali bit će možda toga još. Ponovo Marija Bandov iz Frankfurta. Rano. Jel' rano? Nije rano. Mislim, nije ni kasno. Minea. Druga pesma. Devojku, kažem, prvi put ja... Jesi ti Gaginju video? Nisi do sada? Ne, ja. Ne. Minea. Jel' bilo ljeto ili smo sve to sanjali? Ljeto je uvijek onom ko te poljubi. Sada meni da me prati, nema tebe ljubavi. Ali Mili sve vreme diriguje. Ti Milija. Sve što je lijepo srcu brzo prolazi. Jesen ko poštar kuca rano dolazi. Jedan danas, mislim na nas, da smo skupa ostali. Napet, oko u Mideru, znao sam da će biti. Aleksandra Pralicu znamo, on je kandidat koji je pevao tokom prethodne sezone. Dobio se četvrti glas. Sporije nisam mogla. Ako uvažavamo... Ako uvažavamo... Vrati glas. Nije završila. Nije završila. Pralicu znamo. Neće se desiti. Verujte mi, neće se desiti. Ne, hoće. Ne, može posle pola minuta. Nije bilo posle pola minuta. Pa da, ja zamislila sam se, nisam glasala. Ne, pa nema tu, zamislila si se. Ne, nisam glasala. Ali najava je još najava. Zamisli se kući. To se zamisli tamo, ne, na sudu, ne, svaki dan što ih vodiš i sve, to se zamisli, sad se isključi. Ovo je ozbiljno, neću. Sad se isključi. Ma zaboravila sam da glasam. Ma nema to zaboravila, ej, pa mi pričamo već uveliko sve. Ko? Vidi, prošao voz, ostale šine, ti tek onda se sedeš. Ma nije, žena sam ja pričala. Ajde. Samo sam ja pričala. Ne dam glas, nisam glasala, ja glasam ovako. Ma šta nisi glasala? Pa nisi glasala. Ma zamislila sam se, pa imam Jelena, pa pusti ti to. Vidi, ovo je toliko ozbiljno. O njegovoj sudbini se radi. Ti si se zamislila, ko, ne razmišljaš o kandidatu, nego razmišljaš o tome da ćeš dobiti još jedan sudski proces, da će biti 1000-2000 evra više ili manje. Ne. Isključi se. Ne. Isključi se. Htjela sam da dam čoveku od sprema. Molim te, isključi se, zato što ovo takmičenje treba bude pošteno. A pošteno, ovo je ne, moj glas. Ne, nije pošteno. Ako pošteno ostavimo... ako dam glas. Ne, nije pošteno, Jelena. Nepošteno je ako jedine... Pa znaš nema... koliko je prošlo vremena? Tri glasa. 15 sekundi. Ma, pa ne može.
može 15 sekundi, završi se pevanje, date glas i gotovo. Ma, razmišljala sam o nečem drugom. Nema razmišljaj. Imam ja i druge probleme sa zgradom. Pa baš me briga za tvoje probleme, ma, ovde se... Ma nemoj, još i o njima radim. Ej, pa razmišljaj o njima ako... Zato i sediš u toj stolici. Marija, isključuje glas. Ma računaj, ajde, ne važi se svakako. Nek, ako neće, nek gori. Pa dobro, sad ćemo pa da je to ne pustim, ta pozicija. Pa dobro. Ajde. Ajde, dobre. Ajde da vidim da mi ne, neko pipne glas. Ne, to smo se dogovorili, pa za vojne pesme se glasa. Ajde, vezi da mi pipne moj glas i moje sve hoće da gori. Nema veze, ljudi. Isključi se. Neću. Isključi se. Ne, pa da mi na pamet. Isključite je. A, ajde vidim. Ajde isključite i ne daj toj opciju. Vidim, nema veze, da može. Ja ne, pa ne, pa znaš kada je dala glas ljudi, pa verujte mi, pa vidi se, čekaj Sanja. Pa vidi se u snimku da je prošlo pola minuta, prvo dok je Sanja došla polako. Voli me, hvala, čoveč, imam ja i drugi problema. Htela sam sve vreme, ja mu dam glas, evo, glas, pusti. Nemoj bre, da ali ti vodili, deda, vodili deda smo kakav bre postao, bre, pod stare dame, cepidlaka, pusti bre, evo mi glas, aj pusti, idemo ne, dalje. Ali vodili smo već tu polemiku. Ne. Jedan put. Ne, i, jesmo i je odlučili vodili. Smo kada bude gotova. Evo, Đorđe je njegov mentor, polako samo. Đorđe, kad se Jelena uključila? Sad budi pošten, jer su milioni videli to. Jelena se uključila pre nego što je izgovoreno ime i prezime od strane Sanje. Ne, to nema to veze. Za vreme pesme. Pa čekajte ljudi, samo moment. Završi se glasanje. Onda, 10-15 sekundi, evo, da računamo koliko je 10 sekundi, evo, stavit ćemo 10 sekundi, pogledajte vi sad kako to izgleda. Evo ga, sad, evo ga. 1, 2, 3, onda nije bilo sad 4, onda je bilo 5. Ma daj, molim te, 5, 7, 8, i sad gledaš ko je koliko dao, aha, nisam pogledala, aha, 3, daću ja glas, ma dajte, pa nije ovo zajebavanje. Pa ako ćemo se zajebavati, onda ćemo se zajebavati. 5 sekundi je bilo. Onda je bilo manje, 10 je mnogo, ali ovaj... Pa dobro, šta? Svakako si najavila, predstavila nije, da je. Nisam, ja sam samo prilagodila. Ama nema veze, dalje najavila, ljudi moji, da ste normalni. Pa 3 sekunde posle pesme je mnogo, zato što štelujete, onda gledate. Nisam aha, ogledala, bre, ne znam, desa, bre, a kamoli da gledam levo i desno. Jelena, Jelena, kad završi pesma, gotovo je glasanje. Ljudi, ajde da ste za bilo koga drugog rekli. I tako smo pravila. Ali ovako, ja vam odmah kažem. Tri bedema ovde sad? Koji neće ni da saslušaju bilo kakvu priču su Jelena Karleuša, Marija Šerifović i Snežana Đurišić. Govorim ti apropo štelovanja. One se ne šteluju ni sa kim i ni sa čim. Aha, znači, Vikita, Viki, Bosanac se šteluju. Viki, Bosanac i Ana. Samo me, a mi se štelujemo. Ne. Hoću a samo vi, da vi štelujete. Znači, vi nameštate po džoču. A mi smo glasali. Da li ja mogu da završim? Viki, Bosanac i Ana. Štelujem. Oni još i imaju duše u smislu da negde samom sebi popuste kod nekih stvari. U ovom krugu ja pratim kako ko šta radi. Njih tri ne. Znači, ja sam isto taj koji spada u varijantu da imam duše da popustim u ovom krugu kod nekih kandidata. Ama, ali... pusti Đorđe, te tvoje teorije. Jelena, ne, to je činjenica. To je činjenica. Isključi se, molim te, isključi nema se. Nema veze, isključi Saša, se, ne bi. Saša, Jelena, da molim. Se sruši studio, sad neću da isključim. Neću da ne. Isključim. Pa dobro, ali ne možeš da tražiš da se računa. Kako tako? Ja mogu da radim ovde šta hoću, mili. E, to pa ti to... ne možeš. Ja, ali pa ja nisam baš siguran. Ne možeš. Kako ja viš da mogu? Ne možeš. Evo, ne dam. Možeš da pričaš. Ja računam da je ovo tri glasa, ja ako ga ne pustim, on će ispasti. I završena ale, priča. Dala i neće doći na emisiju, ja pa ti kažem. Pa dobro, okej. Okay. Idemo dalje, može dalje. Može. Evo, okay. Izvoli. Ja nisam evo. Dala glas kandidatu. Molim. Šta ima da isključujem, bre? Dala sam čovjeku glas. Šta radi se vi? Rečenicom, bre. Mene će... Jelena, stvarno si kasno dala. Stvarno si majke. Pa čekajte, ljudi. Ana, je li ovo pošteno sa od strane Jelene? Pa imali smo jednu situaciju tako sa mnom i ja sam odustala. Morala si se isključiš, naravno. Morala sam da se isključim. Ali ja neću da se isključim. Ajde, dobro, Jelena, ne budi i ja neću dobro. Da odustanem. Ma ti možeš da ne odustaneš. Ma ja, ako nisam. Ga ne pustim, on neće biti u sledećem krugu. Nećemo ga jednostavno pozvati. I završena priča. I sad ti možeš taj glas da držiš koliko god hoćeš. On ima tri glasa. Završena priča. Marija, nastavi. Ja zaista nisam mogla da vam dam glas, pogotovo kandidatu broj 1. Zaista si previše falša. Previše falša za moj ukus. Ali ima jedna dobra stvar u svemu tome. Ima mnogo borbe.
Eto, to je jedina pohvala koju mogu da ti dam. Međutim, mnogo čoveče pevaš falš. Katastrofa. I prva, a druga pogotovo. Valjda te poneo adrenalin, tempo, brzina, rapapapa, idemo u gori studio Oriseba. Pevanje, ništa. Katastrofa. Katastrofa. Kandidatkinja broj 2 ima neku milu bojicu glasa, ali mislim da je nedovoljno za četvrti krug. To su razlozi zašto nisam glasala. Dobro, Viki. Ja sam dala Mariji glas jer mi je bila mnogo slatka i što kaže Marija, imaš neku milu boju glasa, lepo si nas zabavila, lepa jedna energija, pozitivna, ja sam dala svoj glas. A što se tiče Aleksandra, pa kom si kom sa, otprilike 3 je negde na klackalici, moglo bi da bude i 4. Eto, to je. Ja sam mislila da će biti 2. Pa na klackalici, neko će misliti da je za 4, no, dobro, neko okay. za 2. Dobro, Snežana? Aleksandre, mislim da su 3 glasa realno stanje, da možda čak i 2, ali u poređenju sa kandidatkinjom si bio mnogo bolji, zato si dobio moj glas, jer smatram da prosto nije bilo fair da oboma ne dam glas. Devojčica je preslatka, prepozitivna, sve lepo, to je neki dečiji glasić, suviše amaterski, nije mi se dopalo. Izvim. Dobro, Jelena? Aleksandre, ti jesi na krajevima bio nizak jednoj i drugoj pesmi. Ja smatram da je to zbog tvog slušanja večeras. Ti si jednostavno nepogrešivo na svakom kraju bio nizak. Kao da si tako čuo matricu, što je vrlo moguće, a ne zato što si ti loš pevač. Ti si jako dobar i sugestivan pevač. Malo si vukao unazad ovu prvu pesmu, malo je to bilo sve unazad i u falšu, ali si ti dobar pevač. I da ti nemaš glas kao i kandidatkinja broj 2, to nije fair. Jer kandidatkinja broj 2 je slatka, lepa, sve to stoji, mlada, ali puki amater. Puko amatersko pevanje, ja bih to nazvala karaoke mašina. To je to. Dobro, Boske. Što se tiče, na kara. Što se tiče prvog kandidata, uglavnom je sve rečeno, ima još jedan problem. Ti vežeš sve riječi, tako da kod tebe recimo da je tuga greh, pa ispade tuga greh. Da je tuga, pa malo uzmi vazduh, grijeh. Sve si zapušio. Što je rekla Jelena, vučeš nazad. Isto, ja ovako sam počeo se odmicati. A drugo, nešto sam se sjetio, da je moj neki pjevač, Ikukavan, došao i pjevao tako. On ne bi dobio ni jednog glasa i ne bi dobio ni kartu za nazad. Prema tome, ja ću se povinuti sad ovome i tako ću glasat do kraja takmičenja. Što se tiče... Kako? Vrlo, vrlo precizno, oštro i bez... Rigoroz. Da. Što se tiče ove curice... Ali ne sa zadrškom. Ti si mene... Nikad. Ali što se tiče... ti si mene oduševila sa tvojom tremom. Prvi kandidat koji je izašao i krenuo u pjesma, ti... Tap, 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 tap. Ti van ritma igraš. Pa to je divno bilo. Trema, trema. Međutim, stvarno je... amaterski do kraja i mislim vidim da si iz Frankfurta došla si ili nisi kako god, ne znam kako ćeš se vratiti, ali odavde ne puštaju odavde izaći nećeš ali ima teško. Tu da, to je to, nemojte ovo rezati. Ana. Nema izlaz, koliko ovdje ko uđe izlazi. Pralice, činjenica da si se bolje snašao u drugoj pesmi, neću da izgovaram gore reči, i da si malo podbacio. S obzirom na to da si radio sa Đorđem i da ja znam kako se on bori i kako ume da vam se objasni i pojasni. Ali dobro, eto, kiks je samo tvoj. Ne verujem, ne stavljam ovo na dušu Đorđu. Što se Marije Bando, ja kad sam vidjela da si ti iz Frankfurta, ja nisam mogla ti ne dam glas. Da ti, pored toliko opasnosti, dođeš, da. Jel ti trebao test, Marija? Jel ti trebao test za ulazak u Srbiju? A nije trebao. E pa, kod treba će ti sad da uđeš nazad u Nemačku, sigurno. Ne, ona se vraća kući, šta? Kući u Frankfurt. Pa mora da je puste, šta? Prošli put isto
posle audicije smo se normalno vratili, niko nije pitao ništa. Pa zato u Nemačkoj divlja sad. Zato što živiš tamo, pa zato ti ne treba test. Završi Ana. Pa ni, dopalo mi se, rano, Minea, tu si bila na nekakvom tragu, onako poprilično si gazila tom stazom, ali treba da radiš još mnogo, mnogo, mnogo. Dobro, George. Pralice, ja sam bio priteran uza zid, pozvan od strane produkcije, počele su da se dešavaju stvari da ljudi otkazuju zbog situacije koja je u celom svetu takva kakva jeste. Ja sam vrlo hrabro odabrao tebe i mi smo prošlu noć radili nekih 4 sata. Ti, s tobom sam imao vremena ja da radim do tvog nastupa, ali sam se odlučio za tebe jer znam da si hrabar i spreman da uletiš. Tako da produkciju uvek izlazim u susret i odabrao sam Pralicu da on bukvalno sa jednom probom izađe ovde sa ovako teškim repertoarom koji sam za njega odabrao, jer ja u njega verujem. Obzirom na sve to, ja sam jako zadovoljan. Ovoga puta produkcija koja je od mene tražila da im izađem u susret će odlučiti o tvojoj sudbini. Ja ti se beskreno zahvaljujem i kažem da si vredan čovek, poslušan čovek, hrabar čovek i ne znam šta bih ti drugo rekao, ova tri glasa, ne znam. Ja mislim da je bilo za 4, ali to je moje mišljenje. Mili. Pralice, hvala. Moja Marija, gledaj, kad bi ti znala koliko smo mi bili blizu i koliko je lako njima da drve ovako ko što drve, kad si ti drugu pesmu jednostavno se ugasila. Znači, u prvoj si dala, ima tu, naravno, amaterskog pevanja, ima to, ali taj tvoj doživljaj je bio fantastičan. Mili, kako to drve izgleda, drve? Kako to izgleda, drve? Pa uzmeš pilu, drvo, šalim se, sve ste u pravu, ne kažem ja to, ali je lako. Nemoj se ti plašiti, slobodno ti objasni. Pa, pila, drvo i piliš. U pravu ste mi. Mi u Beogradu imamo jednu frazu za drve. Drve nešto drugo, a ne drvo. Karleuše su poznato beogradsko prezime. Tako je. Staro beogradsko. Da. Tako da, Marija, jako smo bili blizu. Da si im dala energiju na drugoj pesmi, da si se pretvorila, nastavila kao u prvoj, imali smo veliku šansu. A ovako, moram da kažem, u pravu su, jer se ugasila se. Samo bih da dodam da smo jednu probu više imali, ja znam šta Pralica može i koliko može. Znate me i kako radim sa svojim ljudima. Drugu pesmu je bio ko zvezda koja kida. Ja meni maga. Vidi, Pralice, obe ću ti reći. Da ti je Jelena, da je Jelena povukla glas, ja bi te pustio. Ma daj, molim. Ne, ja ozbiljno ti kažem. Šta hoćeš da kažeš? Ne, ne. Nemoj da rušiš moj autoritet. Ne, ja ću da rušim svoj autoritet. Ne, ti ćeš njega. Zarad poštenog glasanja u ovom šovu. Ovo je pošteno, ovo je moj glas. Ovo je moj glas njemu. Ne, ne volim ovaj inat i ovaj bezobrazluk, Jelena, stvarno volim. Mi ovo inat, ovo je moj glas. Ne, to nije glas, prema tome. 5 sekundi pre ili kasnije je moj glas. Ne, nije tačno. Da, tačno je. Prošlo je mnogo vremena. Anu Bekutu, napali ste Anu Bekutu i svi smo je napali pre neku emisiju, morala je da povuče glas. Inače bi kandidat prošao, ali zato što ste skočili na nju, posle 5 ili 10 sekundi, koliko je bilo... Ja nisam skočila. Jesi, skočila si ti svi, Marija. Ja ne skačem inakoga. Dobro, ja vam kažem. Ja sam moj glas bio povukao kad si rekao da povučeš. Jel' tako bilo isto? Jeste, ali je prošlo mnogo više. Jel' povlačiš svoj glas? Tu ti se Davide! Jel' povlačiš svoj... Ne isi povukao nikad. Bila su rečena imena. Povuci svoj glas. Povuci svoj glas. Ovi imena nisu rečena. Povuci svoj glas. Ajde sad da vidim da li imaš svoj karakter. Stvarno ne mogu da povučem glas. Nećeš. Ne mogu. To. Dobro. Druže moj, za tebe je takmičenje završeno. Ajde. U svakom slučaju sve ste videli, čuli. Ova dva kandidata više nisu čak ni na sceni.